Pričali mi rođaci sa sela jednu ludu priču o zakopanom blagu. Ja pomislim kakvu ovi bogatu maštu imaju. Ali narode, kad sam se uselio u muzej, otkrio sam da je to živa istina. Da li ste znali da Muzej Vojvodine čuva 3 zlatna rimska šlema koji su napravljeni pre više od 1700 godina? Možda niste impresionirani. Ali kada vam kažem da ovakvih šlemova na čitavom svetu ima samo 10-ak, a mi imamo 3, pa to je već nešto. I tu nije kraj. Od svih 10-ak, jedan od naših je najlepši i najvredniji. Najlepši je zbog ovih divnih ukrasa koji izgledaju poput dragulja, a najvredniji je jer mi tačno znamo ko ga je napravio i ko ga je nosio. Pitaš se kako to znamo? Pa lepo. Na jednoj strani šlema neko je ispisao ime majstora, a na drugoj ime onoga za koga je pravljen. Pa piše rad majstora Avita i Dizone nosi ga u zdravlju. Kako su ti šlemovi stigli do muzeja? Tek je to priča od koje bi se mogao napraviti čitav film.